Jel vidiš? Šta da vidim? Klepan kamen, bolje me ljevo. Ko je klepan? Jel vidiš kako je sredio sobstvenu ženu? Ja ću! Samo prede! Tako će i tebe, ako ne prestaneš da izazivaš! Ja nisam žena, gospođo, ja sam još uvek muško. To neće da te spase, samo mu se namesti! Ima i ti da mu nosiš kafu i slatko!